Lepo je, ovaj... Ja sam... Ovo je šov tako koncipiran da... Da imamo neke rubrike za koje mi koji ih pravimo verujemo da su šaljive. Što ne mora da znači uopšte. Ali... Je važno je samo da nisu uvredljive. I najvažnije je da ne vređamo komšije. Nikako ne. Komšije, ne, meni su komšije svetinja. Ne, mislim u regionu. To, pa kako, pa normalna stvar, nikad njih. Dobro, ova rubrika je onako... Sad, na primjer, evo, umetnici, pošto pričam o umetnosti, muzičari, imaju projavu Ana Štaljuha, na primjer, ne možeš snimiti spot, ne možeš naći sponzora. Nemoguće. Ali je tako. Je li tako, Anči? Pa to su brutalna vremena danas, strašno. Jeste, brutalno. Ali sam ja došao na jednu... Ja sam došao na jednu ideju. Recimo, hoćeš da snimiš spot, nemaš pare. Dobro. I ne možeš da snimiš taj... Spot je praktično kratak film. Izabereš jednu ličnost koju staviš kao sliku, fotografiju. Dobro. I ona objašnjava celu tvoju pesmu. I sad imamo pet ličnosti, pet pesama, ako ste raspoloženi, prosto. I šta ja treba da vidim samo, jel? Samo pogled. A nemoj samo da sudim, ali... Ne morate, ne! Dobro, dobro. Jedan je sudio. To je, evo, to će ovde da izlazi. Da vidimo prvu ličnost. Onako, a? Idemo dalje. Ja mislim da možemo bolje, ajde. Mačeno je čuka, gota veća slovija, još mnogo mogu da ti ja, a ja ću ipak ostat sam. Sad je tu moja dilema, u stvari, da li, slobodno se zove. Da li ići na ličnost ili na pesmu? Ne znam da li je emocija ili je... Pitanje je samo od koga počneš. Da li od pesme ili od ličnosti? Pa to je meni... U celoj rubrici mi je to bila najveća dilema. Nekad je ličnost prava, nekad je... Ajmo dalje. Daj da čujemo još jednom ovo, ajde čujemo. Onako. Ali je... Ova poslednja sam siguran da ubada tačno, onako spaja senzibilitet pesme i liče. Siroma sam, a volim da živim. Do poslednje dinar ima, neću da se smirim. Vidi da ti kažem, vrlo je značajno ti u stvari pokušavaš da koriguješ, ti si na nekim, vidi, neću da kažem da si i ti pod ovom ambre. Ti si u stvari na mojoj strani. Ali ne umem da artikulišem to. Tebi treba sad neki, kao što je meni Basara objasnio to, tamo filmovi to, tebi bi trebao neki postmodernista da ti objasni kako ovo sad to montiranje, to, znaš, da budeš, jer na putu do Evrope ti mora da se odrekneš tih, kako bi rekao, tih strašnih duhovitosti. Nacionalnih balasta i to. Balasta i te težine konzervativne. Ja znate nekoga. Dovedemo neko društvo, može, a? Pa možda, recimo, možda neki... Najveći filozof današnjeg vremena. Dobro, on bi bio na tvojoj strani, to nije problem. Problem su ovi naši, znaš. Koji, recite neko ime? Kako da izazovemo njihovu pažnju i kako da u tu postmodernu i malo ime... Jer, pazi, postmoderna je postkapitalistički kao recept. A mi nisam siguran da smo čak i to kapitalizam, ili tako? I sad kad ti... Zato su te moje dileme bile da možda i ja mogu da budem književnik. Ali eto, vidiš... Ma ja mislim da dobra vam je knjiga, stvarno. Dobra je knjiga. Pa... Dobra majka. Dobro, znaš šta? Znaš šta, nisi ti sve pročito. Sledi najgore da... Da uvedemo još jednog gosta, može? Ajde, da vidimo to. Evo, profesor kaže da je to najveći filozof modernog vremena. Ja sam tako, jeli, rastao uz njegove pesme.
što mnogi bendovi smatraju da im nije kompliment kad ja kažem, ali ovaj, jedan je doktor Nele Karelić. Sad mi daje ono. Ja ste rekao, u stvari, ovo u jednoj postmodernoj emisiji ne može ovako. Ne može ovako. Ja moram menjam pravac, nema drugi. Ovo je... Ali aj sad kad si već tu, nema. Hoće da se okrenemo, da promijenimo pravac. Ja znam da je to jednosmerno kod tebe, tako da nema rasprave o tome. Prvo, dobrodošao. Ja sad kažem, ono, najavi sam rekao da sam rastao uz neke pesme koje si ti peo. Teška je to mladost bila. A i nije se nešto razvilo, znaš šta je taj rast i to. Nisi nešto narastao, ali sam naslušao. A dobro, niste na produkciju obraćali pažnju dovoljno. Ali htio sam da pitam nešto o vaše poznanstvo. Ja sam čuo jednu glasinu, koja ne zna da li istina, da je to išlo tako što je Kusta sedeo sa Slavkom Štimcem u nekom lokalu. Tvoje društvo nešto dobacivalo Slavku i... I on je htio da nas prebije. Tako, šta ste dobro? Vi ste... Šta ste vi tačno dobacivali? Ne, nije neki lokal, to je bilo šetalište. Pa dobro, to ja sad neću da ja pričam. To je Partenon novog primitivizma. Koliko se ja sjećam, mi smo imali neko prvenstvo škole u basketu. I mi smo pobjedili naš razred, uzeo je prvenstvo, a oni su slavili Doli Beli, jel? Da. Alo, ne daj mi lagat. Neka je. Ne mogu ja pred ljudima, znaš. I onda su prolazili, kako su oni slavili Doli i Bel, valjda zadnju klapu, prolazili su ti poznati umjetnici s kojima Emir često sarađuje, pošto on ne voli da bude poznat, ali voli da se druži s poznatima. Jedan od njih je bio Slavko Štimac, ali neko od naše raje u stvari nije bio iz našeg raje, nego neko koji sjedne sa strane je doviknuo nešto vrlo uvredljivo Slavku i kolega reditelj je ustao. A šta, reći slobodno? Pa ne smije se na televiziji psovat. Hoće ja da kažem što? Možda ja... Znamo ne kako to je. Ne, hoću li ja da preuzmem dijelo na što? I pošto je taj dobacio Slavku, Emir je ustao i rekao taj koji je to rekao je ja mater u usta. A sve što je moguće. Pa ne znam da kažeš usta na televiziji, čovječe si mnogo. Sve ću, imamo bip. Šta je, vrlo je zanimljivo, upravo radi mladih ljudi... Imamo bip, ne da biš. Upravo mladih ljudi da vide kako se stvara mitologija. Pošto je on je proveo na sceni 30 godina, to je njemu kuća, šator, spavača soba. On zna da ovi ljudi pamte u stvari jake momente, u suštini. On je bio član odreda Sava Kovačević iz Viđača. Ne, Saveza Gorana. Koji su kopali u mojoj kući u Visokoj oko 50 metara kanala. Ugledao sam jednog divnog dječaka radoznalih oči i rekao, mali, napravit ću svjetsku zvijezdu od tebe. Tako je bilo. Ali vidiš... Ali njegove glavi, glavi prosto. S druge strane, Dejan ostane muž... Javljam se na repliku, izvolite kolega. Ajde, sam prosim. A on se sad u stvari uklapa u te pogrešne, neevropske tokove i smišlja neke priče protiv mene. Vidim. Ako se budeš popravio, primit ćemo te u naš postmoderno društvo i stvarno ti je ne možeš da... Pod ove kišove. Alo, bre, molim vas. Kakve tuče, kakve sileđe, sti lud? Pa pitaj, Slavka. Pa ne znam čovjeka, ja bih ga pitao. Ali vidiš, on zna u stvari da nije važno to što jeste, nego to što on ispriča. I kako ispriča? Zna da ispriča. I zna da priča. Ume da ispriča. Moju emisiju, on je se... Pazi, on je...